A nakon borilačkih veština prelazimo na, na jednu zabavnu temu, što ne znači da ona nije bila zabavna. U pitanju je Summer Trip Festival koji nas i ove godine očekuje, kao i svake godine, ako ste nešto mlađi znate o čemu pričamo, a to je festival muzike, da kažemo, na bazenima, tako termalnim. Sa mnom je danas Ivan Vujić. Ivane, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Možemo na ti, tako? Da, mislim, da, dobar dan. Dobro. To, okay. A dobro, ovo je zvanično. U stvari, malo pre smo rekli možda nekim gledalcima i dobro jutro. I dobro jutro, da, da, s obzirom to da je raspust. S obzirom da je raspust, da. Tako je. Pa evo, par šta reči. Šta možemo da kažemo za ovu godinu? Da, par reči, znači, rekao si zabava. U stvari, spoj kulture i zabave na neki način, jer bez obzira što se tu radi o savremenoj elektronskoj muzici ili uopšte savremenoj muzici, to ne znači da ona nije i da u sebi ima i elemenata kulture, naravno. Mm-hmm. Pa evo, Summer Trip po 12. put, znači neki, u nekom sistemu brojeva možda i jubilej neki mali. Evo, sada već poprilično velikim referencama iz sveta, priznanjima, znači učestvovali smo 2009. u Londonu na dodeli nagrada za najbolju fotografiju festivala, pa smo tu ušli u neku užu konkurenciju. Pa nas je onda Guardian, britanski list, uvrstio u 10 najživopisnijih festivalskih lokacija pre 2-3 godine. Zatim dobili smo svojevrsno priznanje i od naših ovde, da kažem, domaćih instanci. Pre svega uvršteni smo u turističku ponudu grada 2009. godine, turističku ponudu pokrajine Vojvodine 2012. godine, a ove godine smo dobili poziv od Turističke organizacije Srbije da se uključimo, da budemo deo emisija koju oni emituju na MTV-u, tako da će... Pre nego što nastaviš, ja se izvinjam. Dakle, ono što je bitno, danas delimo dve puta po tri karte, jel' tako? Tako je. Ili tri, ne, pardon, tri puta po dve karte. Tri puta po dve karte, dakle, nazovite 553-339, to su naš broj telefona, 553-339. Pozovite, malo da porazgovarate sa mnom i sa Ivanom i onda ćete već ostaviti određene podatke, naravno ne uživo u program. Dakle, ukoliko želite da idete na Summer Trip koji počinje 17. ili tako, tačno, i traje do 20. jula, ukoliko želite da dobijete besplatnu kartu za jedan od tri dana, možete da pozovete 553-339. Dakle, da nastavimo dok oni zovu. Ko nas očekuje ove godine od DJ-eva? Pa, eto, to je neki deo koji sam ja mislio da ostavim za malo kasnije, ali ja sad već kad si pitao da pređemo na taj muzički program, treba Oto da priča, ali evo ja ću sada Ali Oto je nešto zauzet, pa Ivan mora da... Jeste, sad ja sam dvojna tu ličnost. Pa evo, četvrtak, to je 17. jul, tu će doći troje mladih vojvođanskih producenata, znači Sente, Sonte i Pančeva. Čak među njima ima jedna devojka, Sophie J, ona iz Pančeva. To su producenti, znači ljudi koji proizvode prave muziku, dobro, elektronsku muziku, i oni će nama da prezentuju to veče praktično svoju muziku, šta znaju. Znači, samim tim tu i postoji nekih elemenata kulture, jer muzička produkcija spada u domen kulture. Pa zatim zagrevaju veče i dolazi na kraju kao zvezda DJ Budaj, koji je jedan od, ajde da kažem, respektabilnijih mađarskih, da ne kažem, peštanskih tech house DJ-a. On već dugo godina radi. Dugo godina, ja mislim da ove godine, sad eto, možda malo i slučajno, eto, tako je ispalo da svaki dan praktično imamo DJ-eve koji su oko 20 ili čak preko 20 godina na sceni. Sjajno. Da, on je sigurno tu 20 godina aktivan. Zatim u petak, pre svega u petak imamo jedno malo iznenađenje za posetioce i vaše gledaoce. U 18:00 poslepodne će početi reggae camp stage. Znači, na onom autokampu, svi znaju, pored bazena, dobro, samog, će biti jedan mali reggae camp stage i tu će nastupati VB41, koji ove godine nastupa na Exitu, na Happy Novi Sad stage-u, i Back to Back Acto i Mist. Mi verujemo da će on je krenuti s regijom, poslije to ići ka džanglu, drum and bassu, dubstepu, znaš ti već kako to ide kad krene. Znači, zagrevaju se. Da, taj stage traje do 12 i on je, što je, ono što je bitno, on je besplatan, znači ne plaća se ulaznica. Evo, kad smo se dotakli ulaznica pre nego što završimo ovaj petak, znači, ulaznice su kao i svake godine formirane tako da budu stvarno pristupačne s obzirom na to šta se nudi.
Svaki dan je 350 dinara ulaz na bazen, osim subote kada je 400, zapravo 399 dinara. Ako vi pogledate da je dnevni ulaz na bazen 350 dinara, a da vi noću dobijete uz to isto kupanje, je li tako? Jasno. U tom, i muziku, da, i sve ostalo što je ostalo. I muziku i tako dalje. Pričat ćemo još o tome šta tu, čega sve tu ima. Dobro. Ali ono što je, ajde da kažemo, bitno, a informaciju su mogli vaši gledalci da čuju preko i dana putem televizije i medija, a to je da je termalna voda puštena u bazen, da funkcioniše i da se ljudi već uveliko kupaju na termalnom bazenu, tako da svi mogu da dođu i ranije malo na palići na termalni bazen, da ne čekaju summer trip. Izvini, prema što pređemo na subotu i nedelju. Jako je bitno da vreme bude dobro, da sve vreme posluži. Tako, bez obzira što je topla voda. Pa, jer to kad je hladniko vreme, zna neko da upropasti, je li? Da, pa evo sad ovimo iz organizacije. Kažu, kad praviš event u zatvorenom prostoru, onda je sve do tebe. Znači, da li će doći, da li će taj event biti uspešan, festival, sve jedno šta, bilo šta da se organizuje, sve je do tebe. Ali kad praviš na otvorenom prostoru, onda je do tebe i do Boga, što kažu. Jasno. Ili sreće, kako ko više voli, sve u svemu. Mi smo samo jednom do sada imali 4 dana kiše i ja se nadam da je to ono jednom u 100 godina. Da. Tako da se nadam. Ono što sam ja gledao dugoročnu prognozu, vreme bi trebalo da bude baš fino i sunčano. Tako da to je ono što nam je jako bitno. Mada, čak i kad je hladna voda jedne godine bila u bazenu, ne ponovilo se, čak i onda i 10 stepeni, onda su se ljudi kupali, tako da zagriju se od valjda atmosfere. Od atmosfere, da. Ako ništa drugo, imamo ove harp sisteme što se sad spominje, pa podesićemo. Sad ćemo da nazovemo da se to reši. Amerikance, da oni to podese. Alo, bing, kako brat, da. 553-339, ukoliko želite da dobijete neku kartu za četvrtak, petak, subotu ili nedelju. Subota i nedelja, dakle, to je ostalo da spomenemo. Imaš petak, to je jako bitno. Petak smo rekli. Ali to je Reggae Camp Stage. Aha, da, još, tek, dobro. Da, ima ovaj program, da, moram da spomenem. Naravno. Možda bi preskočio zbog vremena, ali moram da spomenem, zato što u petak nastupaju opet Slacy Fishes, na primjer. Oni su pre 15 godina u Livci radili muziku, subotički DJ-evi. Needly Guntar koji je takođe pre, evo, on kaže, kažu pre 21-22 godine ovde, sad ne znam tačno, negde u ovoj prostoriji, bio je Easy Club i tu su bile prve tech house žurke u Subotici pre 20 godina i on je tu vrteo ploče, inače je puštaju u Mađarskoj, u Nemačkoj i tako dalje. A Zvezde večeri su Noise Distraction iz Novog Sada, znači verovatno najpoznatiji vojvođanski, da kažem, umetnici u ovom segmentu, žanru, znači elektronske muzike. Jasne. A neki kažu čak i najpopularniji trenutno srpski, jer vi ako njih pratite, oni bukvalno na svakom većem festivalu gdje se pušta elektronska muzika u Srbiji gostuju. Znači, ne samo u Srbiji, nego i u regionu, u Bosni, pa na Exitu, pa kod nas, pa na Love Festu. Tako da oni su baš zastupljeni zadnje 2-3 godine Noise Distraction, znači DJ Z i Fakir, kolege s televizije, radio televizije Vojvodine. Subota, Aleksandar Kovalski, ajde da kažem, da ne kažem kralj, ali predstavnik nemačkog ili berlinskog underground tehna, zajedno sa Robinom iz Sing Singa, rezidentom Sing Singa u Segedinu. Nadamo se ćemo ove godine imati i nešto više posetilaca iz Segedina, pošto su polako počeli i oni da dolaze. Hrono i Askalon, vrlo zanimljiv nastup će imati zajedno sa Bobby Shepardom koji svira violinu. I oni će nekako da te sad njegove zvukove violine umiksaju, da tako kažem, u taj njihov DJ set i on će tu live da nastupa. Tako da ćemo u subotu posetioci će imati baš jedno iznenađenje što se toga tiče. I Timika, subotički DJ, mislim, o kojoj ne treba, da, što bi rekli, naša, da, Timika, da. I u nedelju, ja to zovem Južna pruga dan, dobro, tu je Goran Kan iz Makedonije, Speedy iz Beograda, tu su Kibzi, Defender, Speed, Progress, naš, možda isti najprodovaniji DJ-evi na internetu, njihove trake se, jedna od najprodovanijih iz Subotice. Njihove trake vrte Richie Houghton i slične imena, velika DJ imena.
i Minimalistih, njihov novi član u Speed Progressu. To će biti jedan malo ovako žešći tehno dan, to je za ove najjače nedelja, kažu. Da, da, da. I eto, samo da kažem da će također, kao i svake godine, za vizuelne efekte da se pobrine Kids on Truth, znači ekipa. Ovdje isto naši četiri mlada Vojvođana, oni rade te VJ efekte i tako dalje. To će biti vrlo zanimljivo. E sad, s obzirom to da je od 12. godine kako se održava, da li možda se sjetiš kako je to izgledalo prve godine? Mogu, tačno sve. kako je tada bilo i da li ste imali u cilju da to bude ovako kako je danas? Pa mi smo to u stvari započeli, mislim, verovatno mnogi tako započinju. To je bila jednodnevna žurka u stvari. Summer Trip postoji 12 godina, ali je festival postao tek pred 10. Prve dve godine smo mi organizovali jednodnevnu žurku, bio je, neko se seća, neko kafe Spin, držao ga je Zoran Kalinić, pa smo posle kolega i ja to držali jedno 3-4 godine i ekipa se tamo skupila i kaže nama o malo, mi hoćemo nešto veće, ajmo na bazen. Razgovarali tada sa tim lokalnim preduzećima, javnim, da li to može, ne može, buka, ovo, ono, nekako se mi tu dogovorimo, jedan dan i to je tako počelo. Mislim, ja sad pričam ovim mlađima malo što onda nisu još ni bili dovoljno veliki da idu tamo, jel? Da, da. Kako sad imaš sve te neke frižidere, pa Coca-Cola, pa pivo, pa ovo, pa ono. To nekad bila hladnjača, dotiraš hladnjaču, staviš piće i vadiš, uključiš dan pre da to drnda tamo i vadiš, da. Znači, bilo je to, ne znam, skele, pa bina od skela, pa ne znam, ovo, ono. Znači, to je nekad bilo tako, ali brzo smo mi odlučili da to razvijamo, pa je čak Summer Trip 2005. i 2006. traje 8, odnosno 9 dana. Tako da je to bilo ono što kaže as long as you want, ko preživi pričat će. Je bilo to naporno, jeste shvatili onda da je suviše naporno? Da, pa da, i onda kao exit traje 4 dana, pa kao oni valjda ljudi znaju. Da, da, da. Ne exit, nego mislim Balaton Sound, Siget, sve što pogledaš, to traje 4 dana jer dođe do nekog zamora. Tako da od onda smo mi to na 4 dana od 2007. i od onda to postoji u ovoj formi. Po čemu je poseban ovaj vaš festival? Šta možemo da istaknemo? Pa, mnogo toga možemo da kažemo što se tiče Summer Tripa. Znači, pre svega to je jedan balans, ako govorimo o muzičkom programu, to je jedan balans između kulture, undergrounda i entertainmenta. Znači, tu je dosta jedna tanka linija gdje ti ne smeš da odeš pa da budeš ni previše komercijalan, jer to opet onda nije to, onda to nije umetnički festival. A opet, s druge strane, ne smeš da odeš, da pređeš drugu granicu, pa ni da bude previše to neka underground kultura, jer onda to jednostavno ti ljudi koji dođu tamo ne razumeju. A ipak tamo dođe 2000 ljudi, ne možemo mi očekivati od svih njih da... I sad to je neki hod po tankoj žici gdje ti moraš da se održiš između undergrounda i zabave. To je jedna stvar. Druga stvar, po meni, veoma bitna. To je što Summer Trip, ali sad kad ovo kažem, nije da deklarativno, neka deklarativna izvija, nego stvarno obiluje brojnim propratnim programom, znači dnevnim programom, a kao i noćnim propratnim programom. I on je veoma bogat i raznovrsan. Pre svega, ako mogu sad da iskoristim priliku da najavim neke od tih dnevnih događaja. Izvini, morat ću te prekinem. S obzirom to da imamo nekog na vezi, moramo da podelimo kartu pa ćemo se onda zapamti gdje si stao. Halo. Da. Halo. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan, ovdje je Marijana. Marijana zoveš zbog karte, pretpostavljam, tako? Kaži mi, ili ideš inače na Summer Trip festival? Pa bili smo dve godine. Dve godine za redu. Prošle godine i pretprošle. Prošle i pretprošle. I koja ti je bila bolja? Pa prošla godina je bila super. Zamisli kako će ona tega biti ove godine. Da. Svake godine sve bolje, da. Ja, šta misliš generalno o ideji Summer Tripa? Znači, bazen, kupanje, muzika dobra? Odlično. Sve je dobro uklopljeno, dobar i program, DJ-evi, sve je super. Odlično, super. Reci mi, s obzirom to da delimo po dve karte, da. Sa kime ćeš da ideš? Sa mojim dečkom. Sjajno. Odlično. Eto, nećeš bolje. Bravo. I koji dan? Za koji dan biste volili? Dakle, četvrtak, petak, subota ili nedelja? Subota, ako može subota. Jel može subota?
Pa svi bi subotom, ne znam, sada ajde, razmislit ćemo. Ali pošto si prva pozvala, može. Tačno, može. Marijani subota. Da. Hvala ti lepo što se javila, ostani, molim te na vezi kako bi reži dala ime, prezime i JMBG i šta još treba? Broj cipela. Broj cipela, da. Ali ne treba broj cipela, pošto ćete biti bosi na pozivu. Da. Hvala ti što si nazvala i ostani na vezi. Hvala i vama. E, dakle, možemo sada da nastavimo. Podelili smo dve karte. Dakle, taj propratni program, je li tako? Vi slobodno i dalje zovite. Da, naravno, zovite. Ostale su još dva puta po dve karte. Da, pa to je neki umetnički program, tako bih ga nazvao. To je jedna likovna radionica koju vodi naš subotički akademski slikar. Ranije sam govorio mladi. Uh-huh. Ovaj. A sad kako već 12. godine nije više? Već, pa sigurno 10 godina. Emil Kadirić to vodi i stvarno to radi potpuno predano, profesionalno. Mi svake godine produkte radionice budu 4 platna oslikana koja mi kasnije izlažemo na izložbama. Mi sada imamo preko 20-30 tih nekih naših umetničkih radova sa Summer Tripa. Također će biti i radionica Trash Art Workshop, znači umetnička radionica izrade predmeta od otpadnih materija, koje se onda tu vare, spajaju. I to radi Jugoslav Sivić, poznatiji kao Čuga. I to je sve preko dana? To je sve preko dana, u autokampu se održava. Znači, mi ćemo taj autokamp ove godine malo da pokušamo da poguramo, da se taj dnevni deo programa prenese u autokamp, jer tamo ima i veliko prostranstvo. Tamo će se održavati i većina sportskih radionica. Znači, speedminton, sportske aktivnosti, ima hladovine, ima klupice. Znači, kamp je jedno mesto gdje je pozvao, kao i naravno kampere, ako ih bude bilo, jer je kampovanje za vreme Summer Tripa besplatno. Znači, ponesite šator, pa bude ih oko 10. Aha. Evo, ako sljedeći put bude 12 ove godine, 20% napredak. Ali evo, pozivam vas da dođete da kampujete. Također, takmičenja u odbojci na pesku, ekološka radionica za mlade, Bjanka Čuturilo drži. Kancelarija za mlade grada Subotica već treću godinu, čini mi se, za redom ili drugu godinu za redom učestvuje aktivno, uzima aktivno učešće sa svojim nekim, uvijek oni nešto smisle, aktuelno za mlade, malo pitaju prolaznike uvijek. Znači, baš su, dobro se uklapaju u ovaj ambijent Summer Tripa. Aerobik i fitness trip, moram da posebno da naglasim, Katalin Halas, Keti Fit, drži ovaj i aerobik i fitness, a jedan dan će joj se priključiti i Zumba Trip, to smo mi rekli, to je End Center Subotica, tako da će za sve gospođice i gospođe biti prilike da... Čuvena Zumba sada već. Od 6 popodne pa nadalje da se tu u bazenu i oko bazena malo razmrdavaju uz zvuke dobre muzike. Joga, neizostavno, dolaze nam Žolti Boglarka, tradicionalno već jedno 5-6 godina iz Indije dolaze. Oni su, Žolti ovdje s Palića, Boglarka iz Pešte, oni su se upoznali, otišli u Indiju i oni tamo žive i sada donose i prenose nam tu indijsku kulturu ova 4 dana na Paliću. Biće za vreme noći zanimljivi program i bit će frizurice, će se praviti u petak, znači kogod dođe između 11 i 1, između 23.01 ili tako, na prostor telovanog bazena, može da dobije besplatnu frizuru hair show by Tibor Liptak, znači Big Hair Studio Subotica, Liptak Tibika pravi frizure, bit će tu i neki make-up i neke sve živo, znači ko nije spreman stigao, može da se spremi. Ili okupa se u bazenu, izađe i taman. Odlično, znači da se ne šišam do petka. Sako